40 miliona dinara obezbeđeno je za isplatu minimalnih 9 zarada za 210 bivših radnika Šamota koji je otišao u stečaj. Kako smo evo čuli ovde u Domu omladine od direktora Fonda solidarnosti, ako se odreknu žalbe oni koji imaju na ovo pravo, mogu da očekuju sredstva tamo negde 21. 22. decembra, a ovi drugi negde optimalno početkom februara. Naravno, pitali smo i radnike za izjavu, međutim, tolike su godine, da tako kažemo, tranzicione iza njih, bez plata i posla, tako da nisu bili raspoloženi. Predsednik opštine Bojan Radović bio je na ovom skupu, obratio se radnicima i dao izjavu za radio televiziju Šumadija. Teško je reći koja je danas poruka kad ste prošli kroz jednu tranziciju, kroz jedan težak period, ali barem smo pokušali malo da ublažimo muke svima onima kojih je zadesila ta tranzicija koja je bila, složit ćete se, neminovna. Svi ste bili svedoci koliko puta, koliko smo imali sastanaka, koliko smo razgovarali. Ako vam kažem da je danas isplata negde blizu 40 miliona dinara za 9 zaostalih zarada, onda možete misliti koliko uopšte ima zaostalih zarada, koliki su dugovi naših preduzeća koje odlaze u stečaj. Međutim, to je svakako bilo neminovno. Mi ćemo se potruditi da u narednom periodu pokušamo zajedno i sa stečajnim upravnikom i sa resornim ministarstvima i kroz stečajni postupak da pokušamo da pomognemo našim radnicima da dobiju deo tih sredstava ukoliko je moguće, ukoliko ima sredstava da se naplate iz stečaja. Mi moramo da idemo dalje, da otvaramo fabrike, da zapošljavamo ljude, da smanjujemo nezaposlenost. Imamo jedan veliki problem, a to je da s jedne strane imamo sve manje i manje, sve više, odnosno izvinjam se, sve više nezaposlenih preko 50 godina, a ono što je dobro, sve manje nezaposlenih do 30 godina. Evo, ako vam kažem da je taj broj do 30 godina nezaposlenih negde oko 900, 600 žena i 300 muškaraca i da postoji realna šansa ukoliko sledeće godine se ostvare velike investicije koje očekujemo na osnovu izdavanja građevinskih dozvola nekoliko kompanija koje će pokrenuti svoje pogone, da će doći do velikog broja zapošljavanja, znači smanjenja broja nezaposlenih, tih mlađih radnika, ali ostaje nam taj jedan veliki problem kada su u pitanju naši stariji sugrađani preko 50 godina, njih zbrajamo onu grupu teže zaposljivih lica pored invalida i drugih lica koje se teže zapošljavaju i moramo da nađemo način, da iznađemo kako da pokušamo da njima pomognu. Ovo je samo jedan način kroz zaostale zarade, to nije trajno rešenje, da li kroz samo zapošljavanje, kroz neku određenu prekvalifikaciju, to će ostati jedan od problema. Mi ne bežimo od problema koje smo nasledili i, kažem, pokušat ćemo da rešimo u jednom periodu taj problem. Danko Perišić, član opštinskog veća, zadužen za socijalu, poručuje građanima, posebno o bivšim radnicima, starijim od 50 godina koji ostaju bez posla, da ih lokalna samouprava neće zaboraviti i da traži rešenja za sve slučajeve. Ako se osvrnemo na današnji dan, ja bih samo rekao da lokalna samouprava vodi brigu o svojim bivšim radnicima. Na ovaj način smo uspeli, barem koliko toliko, da ublažimo njihovu tešku životnu situaciju. U tome nam je mnogo pomogao Fond solidarnosti, koji je naravno u okvirima Ministarstva rada i socijalne politike. Ovo nije prvi put da nam izlaze u susret, već pre nekoliko godina to je bilo i sa radnicima kolektiva. Znači, njihova uloga je baš ta uloga solidarna, da dok se čeka taj stečajni postupak i dok se čekaju sredstva koja su zaposleni dobili, odnosno treba da dobiju, oni priskaču u pomoć da taj neki period čekanja koliko toliko ublaži zaposlenima i njihovim porodicama. Ovog puta to je nemala cifra, negde oko 40 miliona za 210 zaposlenih, što pred kraj godine, priznaćete, i u zimskom periodu će mnogim porodicama doći do nekog lakšeg života i pokušati da popuni sve ono što im je falilo u ovoj prethodnoj godini. Rekao bih i zahvalio bih se naravno gospodinu Jablanu Obradoviću, direktoru fonda koji je vrlo često s nama u kontaktu i koga mi često pozivamo za pomoć u svemu tome. Naravno, osvrnuo bih se i pohvalio i stečajnog upravnika Snežanu Dimitrijević, koji u ovom slučaju njena agencija je za vrlo kratak period koji im je dat da obrade sve ove papire i dokumentaciju uradili, ne bi li mi stigli da to i ostvarimo. Tako da
Hoću da kažem da su se našli ljudi dobrih namena i dobrih aktivnosti da sve ovo pomognu i naravno da pomogu našim sugrađanima. Ja im samo želim sve najbolje u ovoj sledećoj godini, da ovu godinu ostave za sobom i jednu mnogo bitnu stvar, a to je da imaju strpljenja i da ne mogu i da ne pomisle da su ostavljeni, da lokalna samouprava vodi brigu o njima i da svakog trenutka misli o njima, a da ako neki put nešto ne stignemo, verujte, doći će i to na red. Samo malo strpljenja, želim im puno zdravlja i mislim da u narednoj godini će biti to sigurno kud i kamo bolje.